A Bojane, pa to niš ne valja, ne možeš tako zavezati bicikl. Nisam vezati telefon, jebi ga. Jebi ga. Šlantik nije danas radio, nisam mogu vezati. Aha, jebi ga. Sreća pa nema visok auto. Ja, to sam mogu drugačije riješiti. Kako? Ovo muški. Koga, bidona? Bicikala, vaj bidona, bome. Bidon je. Dej, izvadi taj bidon, užasno me napaljuje. Sad mi nemoj jako pipka. Joj. Bidon malo ovaj. Da, vidiš kako ti se uklapa i narukvica i dres i bicikl, jedino ovaj bidon, da. Jedno to crveno oko sam sakrio da se ne... A dobro, da. Pazi da ne bi... Mislim da hoće nešto. Ljubo, te, bježi. Ajmo. Čekaj, samo malo, vi si podala vozač. Pa evo sad će mi vozač. Evo, vezi, moj auto sam. To. Evo, pa je ti baš mora. Joj, već to. Iskoristite te routine dresove. Kroz crveno. Nije vam lijep ovaj dres Weekend Warriors? Ne, ovaj je dres lijep. Taj ljepši. Ali vidite da je zaplekan sad. Pa da, pa to... Dobar, to... To je od prijašnje vlasnice, ona je neuredna. Kakao curi. To, evo, naopako si stavio. Ne, ali veze, okrenit će bocu. Aha, dobar. Imaš još koju? Imam pa što. Evo, pozdrav, javljamo se uživo. Sa terena, Bojane, kakva je situacija? Dobra, ja ću kasnije probet najaviti. Može, jel možete pratiti ovaj tempo? Jedva, vidite vi ovo, ima ljudi. Se dimi iskočnici. Vidite. Bojane, gdje makni se. To Rocky. Evo. Evo vam i voda. Kako su fini prkači? Pita. Ne znam šta je, ali dobro je. Aj sad mi ti pogleda, čekaj. Jemo tako kolače se donio. Se, a nema tu osu jebota. Oh, fin. Dobre. Oruši nije tvoj. Čekaj, kako ste, gospodine? Šta imate za reći? Javljamo se. Gladan sam. Gladan sam. Jako sam gladan. Jako. Dik. Vidi, jel to persijska mačka, gle? Odi, mic. Kako guranje? Ajde. Vidi koja kolona iza tebe. Evo, već čekamo tu pol sata. Ajde, recite nešto za kameru, kakav je osjećaj? Ma, fantastično. Iskoristite dres. Znači, kaj? Ništa.
gladni Bojan. Mnogo, ne? Hvala, hvala na odgovoru. Evo ga, ajde ti otvalo Juve.